Dobar dan, poštovani gledaoci. Ovo je emisija Intervju produkciji Balkan Info. Moje ime je Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Saša Janković, predsednik Pokreta slobodnih građana. Gospodin Jankoviću, hvala vam što ste naš gost. Hvala vama na pozivu i na strpljenju. Odavno ste me zvali. Drago mi je što ste sačekali da dođem. I nama je drago što smo uspeli da izdejstvujemo da budete naš dragi gost. Gospodin Jankoviću, kuda ide Srbija? Vi ste rekli da je režim krenuo u represivnu fazu. Šta to znači? Već odavno Srbija ide u pogrešnom pravcu, ali sada je taj auto izgubio tlo pod nogama i gotovo da se nalazimo u slobodnom padu. I ako pogledamo šta je to Evropska komisija napisala u strategiji za Zapadni Balkan, vidjet ćemo u stvari razlog da se upitamo, a zbog čega vi sve vreme hvalite Aleksandra Vučića i čime se on to hvali. Nažalost, ta unutrašnja dinamika u našoj zemlji je postala takva da smo došli do faze političkih ubistava od smrti Olivera Ivanovića. Ništa više nije isto i morat ćemo da nađemo snage bez obzira na to koliko nam teško bilo, koliko smo razočarani u prošlosti bili, koliko su neke naše nade možda predugo na čekanju, morat ćemo da nađemo snage da napravimo polukružno. Da li je Vučić da kažem, odgovorniji za stanje u zemlji ili je to, kako neki kažu, njegovo okruženje? Pa uvek čovjek bira svoje okruženje. To je najlošiji mogući izgovor za njega, ali s druge strane bilo bi čudno kriviti jednu jedinku za sve što se dešava. Dakle, on je samo centar dešavanja koja su destruktivna po našu zemlju. Počela su 90-ih. Dakle, sada otprilike ono što su Šešelj i Slobodan Milošević sanjali da mogu da rade 90-ih, sada Aleksandar Vučić i Ivica Dačić rade i naravno to rade uz svesrdnu pomoć svojih saradnika. Niko tu nije slučajno. Čini se da moramo još jednom, ne želim ni da pričam više o njima, sad gotovo svako vidi o čemu se radi, moramo naći snage da mi budemo snažniji od njih. Vi ste poručili Vučiću da nećete dozvoliti da prođe kao Čaušesku. Otkud to poređenje? Pa zato što sam odavno video pravac s kojim ovaj režim ide. Ne zato što sam ja nešto pametniji od drugih, nego zato što sam bio na mestu odakle se može videti kao skenerom cela država i način na koji se sa vrha upravlja društvenim procesima. I to je destruktivan način. Dakle, to u krajnjem vodi ka jednom konfliktu. U našem društvu ova vlast gradi konflikt. Ne da oni, i to čak nije onaj klasični, jel, klasni, recimo, konflikt, pa bogati protiv siromašnih ili šta. Ne. On pokušava da napravi svoje bogate, svoje siromašne, svoje intelektualce, svoje radnike, praktično paralelno društvo. I to se, nažalost, po pravilu završava konfliktom, a moja želja da Srbija izađe iz tog začaranog kruga paljenja Narodne skupštine ili čega već, da preskočimo to, ne, i to što sam rekao nije zbog toga što posebno imam poštovanje za tog čovjeka, upravo za ono što radi, sve suprotno, ali Srbiji treba da izađe iz tog začaranog kruga destrukcije, pa ponovo ogromnog entuzijazma, pa onda razočarenja, pa dekadencije, pa opet destrukcije. Dakle, možemo bolje od toga. Ali još jednom, ovo što radi Aleksandar Vučić, odnosno njegova vlast, uništavanje institucionalnih mehanizama za korigovanje pogrešnog društvenog pravca, a svi institucionalni mehanizmi su uništeni. Dakle, opozicija, nevladin sektor, mediji, nezavisno sudstvo, sve to uništeno, ne ostavlja puno prostora za razmišljanje kako će se ovo završiti. Vi ste rekli da svako bira svoje okruženje. Postoji li SNS bez Vučića? Pa ne znam, nemojte me pitati o njima. Ja sam čak na društvenim mrežama pokretao akcije hajmo da recimo dan ili 7 dana uopšte ne pominjamo te ljude, zato što na neki način su nam zadrli u svaku poru života. Jasno je šta su oni, pitanje je šta smo mi. I to mi je prvi put, moram vam evo i to reći,
otvorio oči jedan ambasador pre dosta godina, pre nekoliko godina, kao zaštitnik građana objašnjavao sam šta se sve dešava u državi. Dakle, nije to politika. Ovo čemu mi sad pričamo nije politika. Nisu to neki legitimni pravci razvoja, pa da kažemo mi bi malo levlije, oni bi malo dešnije, ili mi bi malo liberalnije, oni bi malo konzervativnije. Ne, ovo je destrukcija društvenog i državnog tkiva. Dakle, ja sam objašnjavao šta se sve dešava u državi. On kaže, posle izvesnog vremena, pa gospodine Jankoviću, pa nemojte, zar vi stvarno mislite da mi ovo ne vidimo? Da mi ne vidimo to što vi vidite? Jasno je šta je on. Jasno je šta su oni. Pitanje je šta ste vi. Da li imate suštinski dovoljno snage, upornosti i strajnosti da uprko svemu pokažete da postoji alternativa? Kad pokažete da postoji alternativa, Srbija će dobiti vetar u leđa. Ako oni znaju ko je on, zbog čega ga tako zdušno podržavaju, ili se to nama tako servira? Ta zdušna podrška je postojala, zaista. U jednom momentu je postojala i za mene je bilo jako teško da vidim kako nova generacija diplomata pada u grešku, ne shvatajući okolnost. Sećam se recimo norveškog ministra spoljnih poslova koji je u jednom momentu rekao, evo Ana Brnabić bi mogla biti ministarka u svakoj evropskoj, u vladi svake evropske zemlje. Ja sam tada njihovom ambasadoru rekao, znate šta, ne možete vi da uzmete samo onu Brnabić. Uzmite Zelju i Andreja da vam organizuju izbore, uzmite Sinišu Malog, uzmite da vam prebrojavaju listiće i da vam peglaju listiće iz izborne komisije, uzmite Vulina da vam mobiliše i Vacića da vam mobilišu ljude, pa onda uzmite i Anu Brnabić kao šlag na tortu svega toga. Dakle, sve kompletno, ceo ovaj sistem je jako, jako loš. Zašto su oni to radili? Znate, pa on je obećao sve što se od njega traži. I na levoj i na desnoj strani. Istok i zapad. Šta god ko traži, potpuno sve. On će da bude, oni će da budu, još jednom ne želim da personalizujem. Dakle, oni će da budu i četnici, i partizani, i liberali, i demokrate, i konzervativci, i nacionalisti, i metroseksualci. Šta god treba će da bude, samo da se nastavi sa vlašću. Tome u jednom momentu dolazi kraj. I taj kraj došao. I što se sveta tiče. Sjećate se kada je američki zvaničnik iz Ministarstva spoljnih poslova Brian Hoyt bio posljednji put u Srbiji, pa je rečeno da je Vučić za oktavu više mu odgovorio. To se zove vriskanje. A vrištite na sastanku diplomatskom kad ste došli do zida, kad nemate gde dalje. To su obećanja koje je davao na sve strane i koja sad pritiskaju, nažalost, ne samo njega, već i celu Srbiju. Vi ste izjavili da nas režim vraća u 90. Kako to možemo da zaključimo? Pa razmislite bar za one koji su dovoljno stari, da to tako kažem. Kakvo je stanje medije, kakvo je stanje u društvu, da li ljudi šapću po kafićima, da li je ta paranoja postala u stvari realnost, da li nam se dešavaju politička ubistva, da li privrednici, koliko navodno kriminalaca mesečno izgubi život u najbezbednijem gradu, doktora Nebojše Stefanovića, koliko automobila u Nišu izgorelo, da li kriminalci ulaze u Srbiju kao na Aladinovom ćilimu kada se na aerodromu Nikola Tesla obori sistem, kao ne radi sistem, sad dva da uđe neko, pa kad taj neko prođe, onda se digne sistem. Dakle, da li u tabloidima koji su moderna verzija večernih novosti iz 90-ih, možemo čitati danas samo što nas nisu napali Albanci, sutra Bošnjaci, preko sutra nam CIA radi o glavi, nakon sutra nam je Trump najveći prijatelj, Amerika najveći neprijatelj. Dakle, cijela ova atmosfera i još jednom pogledajte, pa šta rade tokom predizborne kampanje, dele pljeskavice, dele šećer, mleko, besplatne preglede, sve ono što ljudima pripada, sve ono što je minimum ljudske egzistencije,
to je postalo nekakva vrsta poklona, njihovog poklona građanima Srbije. To je, što se mene tiče, gore od 90. zato što smo 90. već jednom preživali. I negde čovek očekuje da je ta faza u razvoju države završena, nažalost nije. A član predsjedništva SNS-a Vladimir Orlić je upravo izjavio da ste vi zaglavljeni u 90. A šta da kažem? Mislim, nema svrhe ni komentarisati. Zaista, još jednom, ajmo da pričamo o tome šta smo mi. Jasno je šta su ti ljudi. Ajmo da pokažemo da Srbija nije osuđena na ovakvu vrstu limba. Vi ste izjavili da su policija i tajne službe povezane u jedan sistem koji se zloupotrebljava. Da li to znači da mi onda ne možemo baš mirno da spavamo? Policija, tajne službe i vojska kao element bezbednosti koji treba prevashodno da nas štiti od spoljnjeg ugrožavanja, trebalo bi da predstavljaju sistem koji štiti građane. Nažalost, od toga to je pretvoreno u partijsku, klasičnu partijsku vojsku, najemničku partijsku vojsku. Građani znaju, pogotovo građani koji žive u gradovima, znaju koliko smo nebezbedni. Postoji simbioza između tajnih službi i policije koja ne bi smela da postoji. Postoje sporazumi o tome da jedni drugima ustupaju resurse i informacije na raspolaganje, vojska i policija, iako su vojska se bavi spoljnim neprijateljem, a policija održava pre svega red u zemlji. Kada policija i vojska zamene mesta, onda neprijatelj postaju građani sopstvene zemlje. Dakle, to se dešava i više smo prestali da se čudimo. Mi imamo partijske aparatčike na vrhu sistema bezbednosti, u svakoj instituciji i potpuno znaju svi ljudi u policiji, u tajnim službama, da imamo tajnu političku policiju u ovom momentu. A u šta građani danas mogu da veruju, ako je sve to tako? U sebe. Uvek treba da veruju u sebe. Dakle, krajnji korektiv svake vlasti su građani. I nema te vlasti koja je jača od građana. Koliko god da zveckaju dosijeima, oružjem, pretnjama, koliko god da uteruju strah među ljude, oni su ti koji se najviše boje. Dakle, i sada već ono iz predsjedničke kampanje, moj slogan, bez straha, sada već ironično dolazimo u situaciju da mi njima kažemo nemojte se plašiti, desit će vam se posle promjene vlasti samo ono što zakon nalaže. Ništa više od toga, samo ono što zakon nalaže, ali njihov strah koliki je govori upravo način na koji se u javnom diskursu ponašaju. Dakle, ta vređanja, to kad izađe čovjek koji je prisvojio funkciju predsjednika Republike, izađe i povodom samo što je ubijen Oliver Ivanović na konferenciji štampa, on vređa, priča jadnici, bednici, šta. Dakle, to govori o njihovom strahu. Zbog toga, dakle, građani treba da se uzdaju u sebe, oni su najveći kontrolor svake vlasti i najjači u ovoj državi. Nakon predsjedničkih izbora imali smo one proteste protiv diktature i epilog svega toga su mnogobrojne prijave protiv studenata koji su tamo učestvovali. Vi ste pokušali na neki način da ih zaštitite, vi ste potpisali tako neku izjavu u kojoj govorite da ste vi bili organizator svega toga kako biste na neki način skrenuli pažnju organa na sebe. I kako komentarišete to? Ne samo organa, hajmo da... To je dosta govori ta situacija. Prvo, imali smo nakon predsjedničkih izbora velike proteste u Beogradu protiv diktature i zbog izborne krađe. Tada su neki od organizatora tih protesta rekli nemojte političari da dolazite, mi ćemo ovo sami da izguramo. I svi, pa čak i ja koji u tom momentu nisam bio klasičan političar, smo rekli hajde da to poštujemo, da vidimo kako će to da izgleda. Dakle, zbog te molbe, inače razgovarao sam nekoliko puta sa nekim od organizatora tog protesta, ponudio da se stranke koje su bile iza moje kandidature i ja uključimo to, rekli su ne, mi ćemo ovo sami. Ipak je za postizanje političkih ciljeva potrebno i političko organizovanje, dakle nije bilo dovoljno samo da izađu građani, dakle jedno građani mogu nešto da spreče, ali ne mogu da izgrade politički sistem. Tada je Aleksandar Vučić opet u njegovom maniru hvaleći se besmislicama, govorio ne, samo neka protestuju slobodno, to mogu da rade, tako dalje.
da bi najpodlije moguće, zaista najpodlije moguće, najniže moguće, počeli dvoje po dvoje studenta da izvode pred sud sa optužnicom da su eto organizovali nelegalne proteste. I šta nam tu nedostaje? Ja sad moram, vi ste mlađi od mene, ali ti studenti su još mlađi. U moje vreme na Pravnom fakultetu u Beogradu da se dešavalo ovako nešto i da su neke moje kolege izvedene pred sud, pa ceo fakultet, svi bi bili tu. Negde nam treba ta doza solidarnosti. Ti mladi ljudi prvi su izvedeni, dvojica studenta Fakulteta dramskih umetnosti, Gavrilo i drugi se zove, neću se setiti sad, dakle prvo su oni izvedeni i fakultet se oglasio, mnogo njihovih kolega i koleginica na društvenim mrežama, pozvali smo sve da dođu ispred suda, bilo je možda 100-200 ljudi, mora da izađe više ljudi. To je prva stvar. Zašto sam ja potpisao i pozvao na akciju potpisivanja priznanja? Ne da bih skrenuo pažnju na sebe, nego da bih skrenuo pažnju o potrebu solidarnosti. Ti ljudi su radili ono što svi misle, ono što su svi želeli, ali su u tom momentu imali možda neka preča posla. I sve dok se povlačimo, sve dok puštamo pojedince da na njihovim leđima puca, da njihova kičma puca po teretom koji na sve podjednako pritiska, ovaj režim će se osjećati slobodnim da nastavi dalje i dalje. Onog momenta kad solidarno izađemo i kažemo jednog radnika nezakonito otpustite, svi radnici su na ulici, jedno gradilište nezakonito dignete, svi građevinari su na ulici, jednog studenta, jednog lekara, da evo sad smo imali situaciju da je ministar zdravlja optužio gomilu lekara da su nestručni, da rade nesavesno, ispostavilo se da su ljudi u pravo, anesteziolozi, dakle da tri od četiri, ako se ne varam, aparata koji nisu servisirana za uvođenje anesteziju su neispravna. I sad, šta treba da se desi? Pa treba valjda svi lekari da kažu, znate šta, mi smo mogli da budemo ti koji su optuženi da politizuju svoj posao, to ne sme da se dešava. Hajmo svi da stanemo i kažemo, ti ne smeš više da budeš ministar. Dakle, dugačka priča, rekao sam da smatram ovo jako značajnom temom. Solidarnost nam je potrebna, ne treba da čekamo da zakucaju na naša vrata sa krivičnom prijavom, sa prekršajnom prijavom, sa grafitom preko puta naše kuće. Ne treba nam da nam organizuju nacističke, neonacističke demonstracije ispod balkona da bi izašli i rekli mi smo građani u našoj zemlji, ovo je naša zemlja, glasali smo za vlast ne da nas maltretira, ne da nas tlači, već da upravlja ovom zemljom na najbolji mogući način. Vi to ne radite, mi smo po ustavu nosioci suvereniteta, građani, dosta. Zašto nismo tako solidarni kao što bi se možda očekivalo? Da li smo možda vremenom malo, narodski rečeno, utupeli ili smo jednostavno izgubili tu empatiju, opterećeni svojim ličnim problemima? Ako bih hteo da budem subjektivan, verovatno je po našim leđima prešlo previše istorije u prekratkom vremenu i previše razočarenja u prekratkom periodu. Dakle, od tih čuvenih 90-ih, kada se zaista su se nezamislive stvari dešavale, pa onda ogromna energija i oduševljenje očekivanja od 2000-te i nadalje od DOS-a, pa onda na neki način izdaja te ideje, destrukcija ili korupcija je najbolja reč, te ideje, i onda kao osveta loših đaka povratak. Mnogi su u tom periodu doživjeli jedan, dva, tri puta entuzijazam, poliveni su kantom hladne vode i onda kažu pa čemu ovo više dokle. A ja sad objektivno, ovo je bilo subjektivno, ja sam subjektivno i razočaran i ponekad i ljut na sebe i na sve oko sebe i na ceo svijet, jel? Ali to je život. Pozivam sve da pogledaju film Mile Turajlić o 90-im, o njenoj majci koja je jedan od simbola otpora u Srbiji, otpora prema lošoj vlasti. Dakle,
to što su neki ljudi bili neuspešni ranije, ne znači da smo osuđeni na neuspeh. To što je neko umeđu vremenu izgubio fokus ili pomislio da je demokratija jednako on ili ona, ili prodao ideale za nešto, to ne znači da će to svi da urade, još jednom, to ne znači da smo osuđeni na ovakvu vrstu života i svrha nekakve slobodarske tradicije ovog naroda se i ogleda u tome da stalno insistiramo da bude bolje. Možda neće biti danas, sutra kao što bi mi želeli, ali bit će prekosutra. Zbog toga, dakle, razumem s jedne strane, to jest imam delimično razumevanje za razočarenje. Ali šta je odgovor na to? Ništa. Da nastavaju sve po starom, da nastave da nas ponižavaju svaki dan, da bude svaki dan sve gore i gore, da počnu da odvode ljude iz kuća zbog toga što su ispričali politički vic. Šta? Dokle? Dakle, ja ne vidim drugu opciju, sem da kažemo dosta, da probamo, pa iznova i tako ćemo valjda doći do bolje budućnosti. Građani su se mnogo uznemirili povodom moje tragedije, povodom ubistva Olivera Ivanovića. Šta možete da nam kažete o tome? Pa sa razlogom su se uznemirili, zato što se čak nekoliko dana ranije predsjednik SNS-a hvalio, odnosno brecao na ljude govoreći šta hoćete, evo, eto, nema političkih ubistva. I onda se desilo ubistvo za koje, naravno, ne možemo da prejudiciramo, ali nikome nije palo na kraj pameti da je Oliver Ivanović ubijen greškom zbog duga, zbog, ne znam, vanbračne afere, zbog bilo čega, izuzev zbog politike. Zašto nikom nije palo na pamet? Zato što mu je crtan krst na čelo, kao i mnogima u opoziciji, sve vreme. I zato što je to samo bilo pitanje vremena kada će da počne. I ja čak i ne mislim da neko ko je na vrhu političke vlasti mora da izda takvo naređenje. Ali kad vi za nekoga čitate, a ja sam jedan od njih, svaki dan da je izdajnik, da je ubica, da je lopov, da mrzi svoj narod, da je izrod, da radi za stranu službu, da prodaje Srbe, da više voli svog psa nego Srbe na Kosovu i tako dalje, kad to svaki dan čitate, pa od 100 ljudi bar jedan će da poveruje. I kad vidi tog čoveka na ulici će da kaže, pa evo nisam ništa u životu uspio, evo bar nešto da uradim za moju zemlju pa da se rešim ovog problema. Dakle, zašto je još, mislim, Oliverovo ubistvo tako značajno? Oliver je baš, upoznao sam i znao sam tog čoveka, sarađivali smo blisko, vidjeli smo se u pokretu slobodnih građana, imali smo ozbiljnu političku saradnju, mi smo ga prvi podržali na posljednjim izborima na Kosovu, dakle, pozvali smo Srbe da glasaju za njega, a sećam se njega kad mi je rekao, Saša, bolje da ne objavljujemo previše, da ovako blisko sarađujemo, znaš, opasno je. Oliver je bio izuzetno staložen, miran, odmeren, dobar čovjek. I onda to negdje još više boli. Ali dozvolite mi jedan delikatan aspekt ovaj da pričam, da kažem. Sve izjave vlasti nakon tog ubistva pokušavale su da usmere javno mnjenje u Srbiji da su krivi Albanci. Zna se ko je. Evo, ja sam zvao kolege u Prištini, prekinuli smo pregovore sa njima dok se ne razjasni ko je. Dakle, sve vreme je pokušavano da se usmeri krivica ka albanskoj strani. Veoma interesantno, niko u Srbiji nije pomislio, pa čak ni na Kosovu, nije pomislio da se o tome radi. I kada je evropski komesar za proširenje, Johannes Hahn, pre nekoliko dana gostovao na N1, on je rekao jednu čudnu stvar. Rekao je kako je bolje ipak danas u Srbiji nego što je bilo, kako postoje pozitivni pomaci sa čim se ja ne slažem.
I onda je kao dokaz rekao, eto, posle ubistva Olivera Ivanovića, ipak je bolje, dakle, nije se zaratilo, nego su zvali jedan drugog, Priština i Kosovo, Haradinaj, pretpostavljam i Vučić, to su ti koalicioni partneri. I ovaj, eto, sve u redu. Duboko sam uveren da postoji ozbiljan razlog zbog čega niko u Srbiji ni na Kosovu nije pomislio da su u pitanju albanski separatisti, teroristi i tako dalje, nego da su neke druge stvari. Da li smatrate da je i vama ugrožen život? Ne smatram da mi je ugrožen život, zato što u ovom momentu bilo šta da se meni desi u Srbiji, svi bi znali da je u pitanju Aleksandar Vučić, čak ironično, kada bi neko nezadovoljan unutar klana SNS-a želao da nanese političku štetu Aleksandru Vučiću, mogao bi to da uradi tako što bi povredio nekog opozicionara, jer bi svi rekli da je to Vučić. Tako da je cela atmosfera je toliko društveno nenormalna da poslednje o čemu ja ili drugi ljudi u mom okruženju razmišljaju slični meni je lična bezbednost. Jednostavno, na to se ne može uticati, niti je to najbitnije u celokupnom stanju u kome se nalazimo. Vi ste izjavili da su mnogi građani pod službenim nadzorom i rekli ste više puta da i vas prate, čak ste i fotografisali svog pratioca, je li tako? Besmisleno o tome pričati. Dakle, ja sam rekao da to ostane zabeleženo, ljudi unutar službi znaju šta rade, znaju i da se jave, nekad im odnesem kafu uveče ispred zgrade. Veći je problem, iako je ogroman problem, i to što postoji politička policija. Dakle, unutrašnja linija rada u službi je trebala formalno da bude davno ukinuta, a nije. Ogroman problem su i para državne službe, partijske službe koje raspolažu i tehnikom i informacijama kojima suštinski državne službe služe kao izvor informacije. Ali to su sve posljedice jednog bolesnog sistema koji postoji u Srbiji. Ovo u stvari ne liči na državu. Državu kvalifikuje da bude država jedan niz mehanizama međusobno povezanih, a povezani su pravilima koje propisuje pravo. A ovde pravo i zakoni nikakvu ulogu nemaju u tome šta se dešava u Srbiji, tako da ovo samo formalno jeste država, suštinski preliči na mafijašku organizaciju. Pa čak i Darko Glišić iz SNS-a izjavio da vi ne biste uopšte trebali da budete na slobodi. Posle one tragedije koje se desila kada je... Mogu da pričaju što god hoće, pričaju jako puno ružnih stvari. Na sreću ne prima se to u narodu, znate. Ne prima se ja kada idem ulicom, uprkos svemu, uprkos tome što sam, čini mi se, 300 dana zaredom bio na naslovnoj strani njihovog službenog vlasnika, kao ubica, ovakav, onakav. I dalje ja idem ovim gradom i ovom zemljom, a da ljudi sviraju iz automobila, pokazuju ovako, zaustavljaju me, kažu izdrži. Velike su to, loši su to mnogo ljudi, evo da ublažim, ali izdržite ili izdržite. Tako da sve to što rade kratkog je daha, mada danas sam posebno u posebnom raspoloženju, danas smo se pozdravili sa Nebojšom Glogovcem. I ovo sad što sam rekao kratkog je daha, u stvari je dosta netačno prođenom životu. I kada pričamo o nekoj budućnosti, da ovo radimo zbog budućnosti, zbog budućih naraštaja, pa radimo i zbog nas, valjda. Jedan sjajni mladi čovjek iz Pokreta slobodnih građana na nedavnoj tribini rekao, pričate stalno o mladima kao budućnosti, ali mladi su i sadašnjost. Mi sad živimo, imamo pravo, valjda, na normalan život. Mi, vi, ja i stariji sugrađani, i moja majka, i otac, i vaši, imaju pravo sada da žive neki normalan život. I zbog toga osjećam određenu dozu danas, posebno danas, ljutnje, neke tihe ljutnje zbog svega što se dešava. Nije ovo Srbija zaslužila, nisam ovo ja, niste ovo vi zaslužili, nisu ovo ljudi na ulici zaslužili da stoje u redovima ispred onih štandova, da im se deli, da im palma deli 1000-2000 dinara, da im uzmu poslove, da im uzmu
penzije i onda da im na kašćicu kao milost dele ono što u sopstvenoj zemlji ono što bi moralo biti naše. Međutim, vas ne napada samo vlast, napao vas je i formalno opozicioni lider Vojislav Šešelj, on je isto rekao da ste vi saradnik državne bezbednosti od te tragedije koja se desila, pa eto, da ste posle počeli da radite za neku stranu obaveštajnu službu, da ste špijun i tako dalje. Je li to neki rečnik koji je ostao u 90-im ili jednostavno je to nedostatak nekih argumenata? Kako on to izgleda? To su isti ljudi. To su isti ljudi, isti metodi. Dakle, nije ovo možda i bolje reći, nije ovo povratak u 90-te, nego sve vreme ti ljudi još iz 90-ih do danas su kao neko đule vezano za noge naše zemlje i koje nas stalno vuče dole. Kad god bi malo da prodišemo, onda nas to povuče dole i mi se opet borimo sa unutrašnjim neprijateljima, izdajnicima, stranim plaćenicima, napadaju nas ovi, napadaju nas oni. Dakle, građani, samo nemojte pitati kako živite. I kad pogledate, onako sa neke distance, ako je uopšte moguće postaviti distancu u odnosu na svoj sopstveni život i svoju zemlju, stalno se pravi situacija u kojoj građani treba od nečeg da strahuju. Da li je to da će doći Saša Janković strani špijun na čelo države, da li će nas pokrasti ova ili ona firma, da li će nas okupirati ova ili ona nacionalna manjina, da li će nam... Dakle, sve vreme neki strah. Setite se Krkobabića pred izbore koji kaže, ako Vučić ne pobedi, neće biti penzija. Vulin koji kaže, ako Vučić ne pobedi, ovaj ceo region ode do đavola. Sve vreme se emituje taj strah kako bi ljudi suštinski rekli, ne pitaj koliko imaš u frižideru čega, ne pitaj kako sastavljaš kraj s krajem, samo da rata ne bude. I oni nas drže kao taoce u sopstvenoj zemlji. Oni prete sami sobom. Šešelj, mislim, došli smo u situaciju da je u 21. veku pričamo, posle svih ovih decenija, pričamo o tom čoveku i da on na bilo koji način zauzima deo javnog diskursa, to je naš poraz. Dok Elon Musk, ne znam, lansira privatne automobil jeste u orbitu, dok ljudi pokušavaju da nađu lek za najteže bolesti, dok se svašta nešto dešava po svetu, mi se bavimo Šešeljem. Tužno, dakle, ja imam 47 godina i kada je moja generacija odlazila kao što danas odlaze na stranstvo, svi moji kumovi su, ne baš svi, u međuvremenu smo neka nova kumstva stekli, ali naši kumovi studentskih dana su danas žive u Kanadi. I ja sam i moja supruga imali praktičnu vizu u džepu i nismo otišli u poslednjem momentu jer sam mislio ne, ipak će biti bolje. Da mi je neko rekao tad, pre 25 godina, da ću danas pričati o Šešelju u vašoj emisiji, zamislio bi se da li treba da. Dakle, ti ljudi nas drže kao taoce u sopstvenoj zemlji. Taoce svojih bolesnih ambicija, neostvarenih, neizživljenih života, političkih. Uspeli su da dođu do momenta da danas žive vlažne snove svoje. Ovo su vlažni snovi Šešelja i Miloševića, ovo što sad rade Dačić i Vučić. Istovremeno osjećaju valjda šta rade, pa negde moraju da nas ponižavaju, kažnjavajući nas zbog toga što im to dopuštamo. Ivica Dačić, kome lepi muftija 100 evra ili šta na čelo ili kiti ga dok peva šefu strane države. Pa ja ne znam koja je to doza mazohizma i sadizma koja postoji kod nas. Nekako se čini da od svih opozicionih lidera vas najviše provlače kroz toplog zeca. Da li je to, da li ste vi stekli takav utisak? Pa dobro, ja nisam objektivan u tome. Pogledajte zašto. Dakle, jedan od njihovih glavnih izgovora je evo to su ti žuti, to su bili, oni su bili ranije, šta hoćete opet. Isto ja nisam se bavio politikom pre predsjedničkih izbora, nisam bio ni u jednoj stranci i onda nekako kvarim
kvarim tu varku koju oni nameću da su svi isti. I zaista i do dan danas nisam siguran da se u potpunosti uklapam u klasične političke tokove, tako da možda taj strah od drugačije koji oni stalno pokazuju u odnosu na sve što je drugačije i u odnosu na mene malo specifičniji. A istovremeno, Aleksandar Vučić i ja smo isto godište. I ja negde osjećam da moja generacija ima obavezu, najveću od svih, da reši ovaj problem u Srbiji, ovo nesreće u Srbiji. Mnogi pitaju zašto se mladi ne aktiviraju. Ovo je na nama, na mojoj generaciji da reši. Mi smo sad u punoj životnoj snazi, akumulirali smo dovoljno znanja, istovremeno iskustva, imamo još uvek i životne energije. Hoću da ovo rešimo i mislim da se na strani SNS-a, odnosno kod Aleksandra Vučića, jasno raspoznaje fokusiranost koja neće da se ublaži, neće da prođe i neće da odustane. A kako vam deluje ona krivična prijava koju su podneli protiv vas, ona organizacija Transparentnost iz Trstenika, da ste nenamenski trošili 5,5 miliona dolara? Jesu vas pozvali na... Pa da je to tako, pa ne, nisu me pozvali. Da je to tako, zar mislite da bih ja slobodno šetao ulicama grada, da sam jedan jedini dinar uzeo? Sem toga, posebno je priča, mislim, u zakonu jasno piše što radi Zaštitnik građana, nema veze nikakve Zaštitnik građana sa materijalno-finansijskim poslovanjem, po zakonima ko se time bave, ali još jednom, čak i da je to ta osoba odgovorna, generalni sekretar je po zakonu odgovoran za materijalno-finansijsko poslovanje, uopšte za rad stručne službe, da je to tako, pa zar mislite da bi čas ili časa, zar bi trebalo neka organizacija iz Trstenika da podnosi krivične prijave, da je to moguće, zar mislite da postoji jedna jedina stvar zbog koje bi me zaista objektivno mogli diskreditovati i staviti van političke scene da je ne bi uradili. Danas, opet još jednom pod utiskom smrti Nebojše Glogovca, onako sam valjda malo manje tolerantan, i danas sam zaista, evo danas sam prekršio zakon, prešao sam na crveno jedan pešački prelaz i vikao mi je sa druge strane čovek koji takođe prelazi na crveno, kaže pa zar na crveno. I negde sam osetio potrebu da nisam njemu rekao, nema potrebe na ulici, ali evo sad kažem javno pred svima. Da, niko nije savršen, ja pređem, eto, pređem na crveno. A znate šta, sam ću da se prijavim i da platim kaznu što sam prešao na crveno. Onog momenta, kad Aleksandar Vučić, koga smo uhvatili sa peglanim listićima, sa 800 listića u dva džaka manjka sa predsjedničkih izbora, pa ih je onda neka nevidljiva ruka ubacila u džakove, samo zaboravila da presavije, jer ne može listić da uđe u biračku kutiju pre nego što bude presavijen. Kad on ode u zatvor zbog te krađe, evo ja ću da platim kaznu, sam, ne treba niko da mi piše prijavu za prelazak na crveno. A nije dobro preći na crveno, naravno. U javnosti se podigla velika bura izazvana pisanjem prorežimskih medija u vezi sa vašim pokretom, kako su svi napustili stranku i tako dalje. Koliko je stvarno ljudi napustilo vašu stranku? Ne znam, znate šta, ta tema je toliko dobila u medijima pažnje. Meni je žao zbog svakog iskrenog čovjeka koji je iz bilo kog razloga napustio, razočarao se, očekivao da će to biti drugačije, ali ne bih ni da merim. 90 i nešto osnivača smo imali, mislim da je... Neću ni da govorim broje, mnogo, mnogo, mnogo više je ostalo nego što je otišlo. Ponavljam, žao mi je zbog svakog ko je u najboljoj veri mislio da će to biti možda drugačije, brže, da sam ja možda drugačiji, kako god. To su bili naši saradnici i danas poštujemo to što su radili svakog dana u svakom pogledu. A da li je na taj način nekako poslata obeshrabrujuća poruka vašim glasačima? Pa, ili je opet to neka priča koja je, prenapregnuta? Pa, sami procenite koliko je medijske pažnje
koliko su izazvali ti odlasci, bez obzira na to još jednom što je nama šao zbog toga, ali kada bi toliko medijske pažnje, recimo, prouzrokovali dolasci ljudi u Pokret slobodnih građana, onda bi mi bili svaki dan na naslovnim stranama svih medija. Da li mislite da ste sada jači kada ste, tako da kažem, pročistili redove? Pa ja ne mogu da kažem da mi je još jednom drago. Nije mi drago za bilo koga ko je iskreno verovao u ideju pokreta. Nije mi drago ako nije danas među nama. A s druge strane, logično je da se negde ljudi pronađu ili ne pronađu, da prepoznaju način političkog rada kao svoj ili ne. Jedno su razmišljanje, ideja kako će nešto da bude, a kako nije. U svakom slučaju, danas pokret radi na način koji ga, eto, čini, kažu drugom po snazi, posle SNS-a, političkom organizacijom. Morat ćemo da budemo još jači, bit ćemo još bolji, verujem da to kroz šta smo prošli, da bi iz njega izašli kvalitetniji i bolji, a ne loši. Možete li mi reći u vezi sa onim vašim planom, da ga tako nazovemo, da li je to bio ozbiljan plan ili jednostavno je to bila samo jedna od ideja da nakon izbora tražite od Vučića mesto premijera? Ja mislim da sam ja to, i recimo to je dokaz da se još uvek ne ponašam kao političar, pošto mi sve kolege i koleginice su mi rekli, pa to se ne radi, ne pokušavaš da objasniš nešto što znaš da većina ljudi ne želi ili nema vremena ili pažnje da shvati. Mislim da je sama činjenica da se to uopšte našlo u našim medijima indikativnija za naš politički život nego što je to ikada bila bilo kakav ozbiljan razgovor. Ko je hteo da pročita čak ono što sam ja u Kuriru napisao i rekao, jasno mu o čemu se radi. Ponavljam, mnogo interesantnije kako se takve minorne svakodnevne ideje, brainstorminzi koji se kažu u najužem krugu ljudi razmišljajući o nečem, pa danas mi je palo na pamet 30 ideja od kojih 28 sam sam odbacio, a podelio sam ih sa nekim od saradnika. Mnogo interesantnije je kako se od tih stvari prave događaj koji u stvari treba da razočaraju veliki broj građana i da kažu evo svi su isti, evo nema ništa od toga, nema nam spasa, gledat ću samo sebe. Dakle, veoma interesantno kako se od takvih ljudskih svakodnevnih dešavanja kojih ima milion u danu, u procesu nekom političkom, kako se izaberu oni koji se zaodenu u posebnim nekim metodama, poluistinama, sugestivno, da bi se građani obeshrabrili, da bi im se reklo, evo, osuđeni ste na ovo, sedite, ćutite, gledajte reality, dođite, uzmite vašu senior karticu i imat ćete popust kad umrete, računajte da smo vam učinili. A da li je tačno da ste želi da dođete na čelo BIA 2006? Ne. Iskreno, najiskrenije, nemam pojma o čemu se radi. Nije. U stvari, pretpostavljam da i to je jedna od poluistina. Ja sam u OEBS-u se bavio reformom sektora bezbednosti i zakon o osnovama uređenja službe bezbednosti. To 2003. je li tako ste? Tad sam bio u OEBS-u, ali zakon o osnovama uređenja službe bezbednosti je rađen 2005. i 2006. To je jedna posebna radna grupa čiji su članovi bili šefovi službi, naših vojnih i civilnih. Tad su bile i dve u Ministarstvu spoljnje poslova. I ja kao predstavnik OEBS-a koji sam usklađivo rad te grupe, jer je ideja originalno potekla o tome i ta ideja je potekla da bi stvorili Savez za nacionalnu bezbednost, da bi napravili sistem od elemenata sistema koji smo imali. Tad smo imali samo elemente sistema, ostatke stare savezne države u Ministarstvu spoljnih poslova, vojne službe i civilnu službu i onda ideja bila da se od tih elemenata sistema napravi sistem, ideja je bila
To je bila godina mene, raspada Srbije i Crne Gore. Jeste, i nakon nje još jedno. Čak sam i napisao u Ninu jedan tekst o tome, najavivši kako će to da izgleda, ko je znao da čita, mogao je da shvati o čemu se radi. I postojala je mogućnost da ja budem, ako se ne varam, šef biroa za koordinaciju službe ili tako nešto. Ali ja sam tad radio u OEBS-u i to bio moj posao. Kako se od toga naprave ove stvari, još jedno, potpuno je. Studirao sam to, odnosno specijalizirao sam to i bavio sam se time u jednom periodu života intenzivno, a kasnije kao zaštitnik građana. To je bila dosta velika kost u grlu našoj službi, znajući da kao zaštitnik građana mogu da proniknem u načine u kojima se ugrožavaju slobode i prava građana, da to nije suštinski u skladu sa zakonom. Da pređemo na temu Kosova, vi ste izjavili da Srbija mora da dokaže da su Gračanica i Dečani srpski, odnosno da pripadaju Srbiji. Da li je to vezano za UNESCO ili kojim povodom ste to izjavili? Ja stvarno ne znam da sam to tako izjavio. Ako se ne varam, radi se o emisiji kod Reč na reč, ili kako se zove, na radio televiziji Vojvodina, ona bila ranije i dakle, potpuno izvađeno iz konteksta da mi to moramo da dokazujemo. Zna se, pobogu, to je notorna činjenica, se ne dokazuju. I upravo suprotno, stav pokreta po pitanju Kosova, a i moj stav, ja sam ga i predložio kao politički stav, je da se mi fokusiramo na tri stvari po pitanju Kosova. Jedno su ljudska prava, prava građana, posebno Srba i nealbanskog stanovništva, jer su ona najugroženija na teritoriji cele Evrope, naračunajući u jednom periodu izbjeglice. Druga tačka je zaštita srpskog kulturnog, istorijskog, verskog nasleđa. Da moramo da nađemo način kako da kroz neki vid eksteritorijalnosti, kroz neki vid posebne zaštite, ali direktno budemo ne samo vlasnici, nego i da odgovaramo i da budemo u situaciji da suštinski realno zaštitimo to što je naše, što vi kažete da sam ja rekao da treba da dokažemo da je naše, Bože, sačuvaj. Niko nije to nikad ni osporio. Zašto bih ja osporavao nešto, niko nije osporio, suprotno. I treća stvar je imovina, iako su, doduše, imovinska prava su deo ljudskih prava, ali posebno, dakle, imovina i države Srbije i Srba mora da bude na poseban način zaštićena. Dakle, to su tri stvari za koje smatramo da su u ovom momentu ono na što moramo da se fokusiramo, da iz naše terminologije mora da izađe suverenost, teritorijalna celovitost i ostali termini s kraja 19. veka. Nas su za Boga bombardovali zbog kršenja ljudskih prava na Kosovu. Da li zaista ili bilo ih je naravno. Šta je logičnije nego da na najintenzivniji mogući način štitimo i zahtevamo zaštitu ljudskih prava Srba i nealbanskog stanovništva? Zašto nealbansko? Zato što su njihova prava najugroženija, oni su diskriminisani na Kosovu. Dakle, to je ono što je datost. A zašto ne možemo da pričamo u ovom momentu? Mislim, možemo da pričamo, ali to je potpuno nerealno u situaciji u kojoj je Kosovo dobilo, evo sad, i međunarodni pozivni broj, u kojoj učestvuje na olimpijskim igrama. Zašto ne možemo da pričamo o teritorijalnoj celovitosti? Pa pitajte gospodu iz 90-ih. Pitajte ih šta su radili, kako su radili, kako su rešavali nagomilane probleme, koliko nas je koštalo Miloševićevo obraćanje na Kosovu, koliko nas je koštalo divljanje paravojnih grupa, koliko su nas koštale hladnjače koje su punjene leševima Albanaca pa bacane u Dunav ili tamo u bazu Saja. Koliko nas je to koštalo? Ovim jednog momenta ne kažem da nije bilo zločina nad Srbima, upravo suprotno. Bilo je. Bilo je strašni zločin nad Srbima. I u Bosni, i u Hrvatskoj, i na Kosovu. Ali činili smo im i zločine. Hajmo mi da počistimo naše dvorište. E, pitajte gospodu iz 90-ih koji danas isto tako prodaju, da ne kažem šta za šta, pričajući i busajući se u grudi zbog tog Kosova, koje su oni svojim postupcima doveli u situaciju koju je danas, oni Srbe na Kosovu doveli u situaciju da ne znaju gde da se okrenu kome za zaštitu,
njih pitajte zašto ne možemo da pričamo o teritorijalnoj celovitosti, integritetu i suverenitetu na Kosovu. Jedino ako mislite da suverenitet može šarenim vozom da se vrati direktora kancelarije za Kosovo. Kako biste vi rešili to pitanje? Kako biste vi napravili tu jednu, ajde da kažemo, situaciju u kojoj bi bili i Srbi i Albanci zadovoljni? Nekako se čini da nije moguće napraviti takvo rešenje. Moguće je napraviti takvo rešenje ako vam cilj nije ostanak na vlasti, nego boljitak za ljude. Za ljude, ne kažem samo za Srbe, za ljude. I ako imate partnere koji na isti način razmišljaju u celom regionu. Mi smo kao region taoci ljudi koji su izrasli na konfliktu 90-ih i dan danas se održavaju na vlasti time što nas plaše novim konfliktom. I eto, već sam rekao u vašoj emisiji kako se hvale, evo, ubistvo Ivanovića, ali vidite, napredak je, nisu zaratili Srbi i Albanci, pa nema veze što je čovjek ubijen, samo eto, napredak je, nisu zaratili. Dakle, ako nam je cilj dobrobit ljudi, ako u ovom momentu kažemo, dakle, rat isključujemo na svaki mogući način, hoćemo da sarađujemo, nećemo da kočimo jedni druge u stvarima koje su od zajedničkog interesa. Ja sam proglašan u jednoj od 100 inkarnacija te optužbe za državnog izdajnika kada sam rekao ne vidim zašto ne bi pustili Kosovo da uđe u Interpol. Ako se Interpol bori protiv kriminala, a Kosovo je leglo kriminala, trgovine drogom, koliko ima fabrika heroina na teritoriji Kosova? Da li plaćamo možda taj heroin, odnosno oni koji se time bave, da li plaćaju možda nekim oružjem? Da li se to oružje šalje do nekih bivših ruskih republika? Koliko je to sve opasno? Dakle, ako te ljude koji nas drže kao taoce, stavimo na stranu i kažemo, hajde da pričamo o tome da ljudi imaju mirnu budućnost, da ne strahuju, hajde, mi ćemo ekstremne Srbe kojih ima realno jako malo da stavimo pod kontrolu, a ne da pravimo srpsku desnicu i da duvamo vetar u jedra takvoj vrsti ekstremnog nacionalizma. Ako to isto rade ljudi sa strane Prištine, ako to rade ljudi u Banja Luci i u Sarajevu i u Zagrebu, ovako ovo postaje normalan region. I onda ćemo ovako sesti pa se dogovoriti kako dalje. Šta je nama bitno na Kosovu? Naši koreni. Zato to je ono što sam rekao. Dakle, naše istorijsko, kulturno, versko nasljeđe, to je neki kore naše države i to nam je bitno. I to će sasvim sigurno razumni političari naći način da sačuvaju i obezbede da obe strane budu zadovoljne. Da li biste dozvolili Kosovu članstvo u Ujedinjenim nacijama? To je sad kao da pitate, ne znam, da li biste na svemirskoj stanici koja leti za Mars, da li bi prišli Marsu levom ili desnom stranom? Mislim, to je pitanje izvađeno iz konteksta, odnosno banalizuje celu situaciju. Ako je najbolje za narod na našoj teritoriji da oni budu članovi, pa zašto da ne? Ali nisam siguran da se do toga može doći tako što se postavi pitanje da i da se danas to uradi. Da se gradi atmosfera konflikta, a onda se nešto kao potpisuje pod pritiskom ili obrnuto. Mislim da je upravo suprotno. Dakle, ovo sad što sam rekao, vidjet ćete, sutra će biti naslov, Janković se založio za priznavanje Kosova u Ujedinjenim nacijama i tako dalje. Pokušavam da budem otvoren i da ne krijem stvari. Možemo potpisati priznanje Kosova, a graditi preko tabloida atmosferu konflikta i ništa nećemo rešiti. A možemo graditi preko naših medija u našim društvima kulturu, tolerancije, saživota i ne potpisati formalno to i sve ćemo rešiti. Dakle, uopšte se ne radi o tome da li ćemo mi nešto potpisati ili ne. Pitanje je kakav odnos mi imamo prema ljudima koji žive na teritoriji Kosova i Metohije i kakve odnos vlasti imaju na teritoriji Kosova i Metohije prema Srbima i Srbiji.
Da li vi vašu politiku možete da plasirate na Kosmetu? Svedoci smo da se sada, eto, desilo da na izborima na Kosovu nema stranaka preslikanih iz ostatka Srbije. Nekada ste imali odbore na Kosmetu svih stranaka, danas nekako se čini da imamo samo onu srpsku listu i to je bilo još nekoliko organizacija, među kojima i stranka pokojnog Olivera Ivanovića. Pa vi ne možete da plasirate ništa više, dakle, na političkom, u političkom prostoru na normalan način, na Kosovu, pogotovo. I ako bi hteli da forsiranjem Kosova, jel, to nekako uradimo, to bi bilo po leđima onih ljudi koji dole žive, svako ko bi videlo se šta, kako su se ponašali, kakvi su novinski i medijski natpisi, kakve su emisije bile Oliveru. Zamislite koliko je neodgovorno staviti nekog tamo čoveka i reći ovo je poverenik pokreta slobodnih građana koja je najveća opoziciona organizacija, ovo je poverenik za to i to mesto, za Lipljan, recimo, i tog čoveka, jel, slikamo se danas, vi i ja odemo, vi slikate ga, ja kažem, otvorili smo kancelariju, ovo je poverenik, divno, bajno, sjajno, sednemo u auto, vratimo se u Beograd, kako će onda preživi noć? Mi smo u situaciji da ovo nije politička borba. Ljudi su od politike napravili bojište. I to bojište sa ovim nervnim gasovima i bojnim otrovima, sa rasprskavajućim kasetnim bombama. Dakle, nijedno pravilo ne postoji. I naravno da nismo u situaciji da plasiramo, kako ste rekli, našu politiku, pa nismo bili u situaciji da plasiramo u Pećincima. U Pećincima. Zašto smo se fokusirali na Beograd? Zato što u Beogradu ipak ljudi imaju najviše informacija, najviše se susreću jedni sa drugima zbog broja ljudi, najviše razgovora, informacija od uha do uha. I ako negde postoji najveća mogućnost sad u Srbiji da se ubrizga doza antiotrova, jer Srbije u ovom momentu potreban antiotrov, injekcija antiotrova nam treba da se rešimo ovog virusa. Dakle, to je Beograd. Hoćete li učestvovati u dijalogu vlasti o Kosovu? A pa ja sam prvi rekao kada je Aleksandar Vučić izašao i rekao dijalog Kosovu, pa odmah taj dan sam rekao da Pokret slobodnih građana ja ne vidimo nikakvog načina da tu ne treba dijalog, nego monolog, pošto on čovjek sam sa sobom sve rešava, sam pravi problem, sam pravi dijalog o problemu i sam rešava sopstveni problem, ali ga nikad ne reši do kraja da bi ostavio prostor da se ponovo bavi tim svojim problemom. Rekao sam da meni je potpuno jasno da je on došao na vlast time što je obećao Kosovo. I da sad je došlo vreme na naplatu tog obećanja, ali da on kaže, znate šta, ja ne mogu sam. Meni treba opozicija, ne mogu ja sam, mora to biti društveni konsenzus. Dakle, treba mu neko da opravda to što on je obećao da će da uradi. Sad uopšte više nije pitanje samo rešenja statusa Kosova, nego je pitanje njegovog opstanka na vlasti. Ja ne tvrdim, uopšte ne kažem da mi treba da prekršimo, da ne poštujemo sporazume koje smo potpisali, ali ne želim tu da učestvujem u to vrsti manipulacije SNS-a, da zarad toga što su obećali, došli na vlast zbog toga i nisu radili i upropastili način života građana dole, dakle na Kosovu se u srpskim delovima Kosova živi kao pod vlašću mafije. I sad treba da postanemo saučesnici u lažnom dijalogu, da bi on mogao da kaže, evo, ja sam se borio za Kosovo, strašno sam se borio za Kosovo, ali ova međunarodna zajednica pritisla, ova opozicija pritisla, ove nevladine organizacije pritisli, ja sam dao sve od sebe, šta ću ljudi, evo, pobedili su me, moram to da. Pa dajte, nemojte da smo deca. Još jednom, ja bih potpisao sporazum kojim se dugoročno rešava, na kvalitetan način rešava odnos Beograda i Prištine. A taj sporazum ne može da izađe iz mog džepa, iz moje fioke, da ga niko ne vidi. I da to ja i čovek koga smo mi stavili na poternicu za ratne zločine u tajnosti dogovorimo, potpišemo. Taj sporazum mora da se uradi kako treba, taj sporazum mora da bude zaista rezultat društvenog konsenzusa, a ne mogu konsenzus praviti oni koji su uzroci i napravili konflikt među nama.
Ti ljudi koji su, oni žive od konflikta. I to je kao da mi Palikuća kaže, evo, ajde da kao gasimo vatru. Ja znam da on Palikuća i čim okrenem glavu da će, jer on živi od te vatre. Zašto bih učestvao u tome? Dakle, odmah smo rekli da nećemo učestvovati u tome. Dobio sam ozbiljne sugestije međunarodnih faktora da je to loša odluka, da treba da se učestvuje u tome. Potpuno uvereni u ispravnost te odluke, rekli smo, vidjet ćete. Sve to što vam obećava, na kraju nećete ništa od toga dobiti. I onda ćete, nažalost po nas, kad shvatite da ste sve vreme vučeni za nos, onda će prestati da bude faktor stabilnosti i onda ćete opet ispod žita početi da pomažete nevladine organizacije, medije, sve ostalo. I eto, blago nama, nas opet na ulici posle nekog vremena, s tim što je ovaj mnogo, mnogo manje kontrolisan mnogo manje kontroliše svoje reakcije od Slobodana Miloševića. E, ja bih to da izbjegnem. Neću da uđem u taj krug. A da li je on vas nekada kontaktirao? Ne. Da li vas zove nekada Vučić? Ne. Možda to da podijelite odgovornost za dijalog o Kosovu ili tako nešto? Ne bih ja to svodio na naš lični odnos. Ni najmanje. Ne radi se ovdje o odnosu Aleksandra Vučića i Saše Jankovića. Ovdje se radi o dve koncepcije vođenja države. Jedna je koncepcija u kojoj neko smatra da su institucije, zakoni, demokratija, učešće ljudi u odlučivanju, da je to farsa. I drugi sam ja koji zaista verujem, sutra ako budem bio u prilici da obavljam neku dužnost, da onaj koji je moj politički protivnik i onaj koji je član pokreta, da će biti potpuno jednaki u pravima koji nemaju veze sa politikom. Dakle, ja zaista verujem da pravosuđe treba da bude nezavisno. Ja zaista ne mislim da ja ili bilo ko drugi može da zna bolje posao i pilota, i sudije, i novinara, i Branka Kockice od svih tih ljudi. Dakle, to su dve koncepcije. Ne radi se o tome da li ja njega zovem i da li on mene zove. Ali kao lidera opozicije, da li vam nekad govori, hajde da se dogovorimo i tako dalje? Vidite, jedna od mojih također kritikovanijih izjava, pošto smo sa nekoliko tih teških momenata ili kontraverznih momenata dotakli, jednom sam rekao, čini mi se brzo posle predsjedničkih izbora, da se ja neću nametati za lidera opozicije. Zato što to biti lider opozicije znači baviti se time da si prvi među opozicijom. A ja mislim da mi treba da se bavimo Srbijom, a ne opozicijom. To je velika zamka, znate, ući u to kao, e, ko je sad od nas prvi, ko će prvi da priča, ko će prvi... Ne postaje se lider bilo čega tako što se želi žarko baš to. Ako hoćemo da se bavimo onim što smo upisali u naše statute, sve političke organizacije. Svi smo upisali da želimo da većina, bar nas, da gradi demokratsku, modernu, prosperitetnu Srbiju. Ja bih da budem neko ko se bavi tim, a da li sam lider ili nisam lider, da li me neko smatra za izdajnika, stranog plaćenika, lidera, to nije relevantno. A sasvim sigurno Aleksandar Vučić nije neko ko će da proizvede, iako bi on to hteo, nekoga u lidera opozicije, a nekoga u propalu političku figuru. Šta mislite o ulasku Srbije u NATO? Dao sam odgovor na to u koji duboko verujem. Ja mogu da imam svoje mišljenje. Ali to je toliko ozbiljno i strateški dugoročno pitanje. Da je pomalo neozbiljno reći, evo, ja mislim tako. Ja želim da vidim šta će da kažu Ministarstvo spoljnih poslova, Institut za bezbednost, Institut za ekonomiju, Institut za spoljne poslove, šta će da kaže Ministarstvo odbrane, unutrašnjih poslova, šta će da kaže Ministarstvo ekonomije, šta će da kažu ljudi koji se bave strateški planiranjem, da stavimo sve te argumente na sto. I ako ti argumenti kažu da ne za danas, nego za 3, 5, 10, 15 godina od danas, je za Srbiju bolje da uđe u NATO, ja onda mogu moj lični osjećaj teskobe zbog toga što nas je NATO bombardovao,
što smo zaista se našli pod bombama onog momenta kada su shvatili da je Milošević izmakao kontrole. A sugerisao sam zašto želim da izbegnemo taj začarani krug sa Vučićem. Dakle, ja bih morao da suzbijem svoje osjećaje teskobe i da izađem pred građane i da kažem iz tih i tih razloga, građani, treba da uđemo u NATO i ja sam za to. Ne zato što volim ili ne volim NATO, nego zato što ovi argumenti, ozbiljno, objektivno napravljeni argumenti, tako govore. Ako argumenti kažu ne treba da uđemo u NATO, ja to sasvim sigurno isto bih tako izašao i rekao iz ovih ili onih argumenta ne treba da uđemo u NATO. Dakle, to je slično pitanje kao pitanje da li bi dali da Kosovo postane član Ujedinjenih nacija. Čekajte, to je potpis na papiru. Bitno je šta sledi pre tog papira, kakve su namere, kakva je pozadina, kakva je suština i kakva je budućnost tog papira. Baš mi je onako simptomatično to. Dakle, ponovit ću vam još jedno. Potpišem nešto, a radim sve protiv toga. To nam se stalno dešava. Evo, ja ću da odem da u Potočare, da se poklonim senama žrtava tamo, a onda Vulin i svi ostali kažu, evo, malte ne, zaratimo se njima. Ne treba to. Šta mislite, da li ćemo uspeti da uđemo u Evropsku uniju do 2025. kao Znate, taj dokument je pisan diplomatskim jezikom. Ja sam radio u međunarodnoj organizaciji, čitao sam dosta takvih izveštaja i znam šta tu stvarno piše. Dakle, kako ga ja čitam? Gospodo, ako ovako nastavite, nećete ući u Evropsku uniju. Dakle, to je zaključak. To je zaključak tog dokumenta. Dakle, taj dokument kaže indikativan rok, vam je 2025. godina indikativan rok, ako počnete da rešavate ove stvari. A koje su to stvari? Vladavina prava, poštovanje ljudskih i manjinskih prava, medijske slobode, kompetitivnost tržišta, odnosi sa susedima, organizovani kriminal i korupcija, veze politike sa organizovanim kriminalom. Dakle, taj spisak šta mi treba da rešimo je takav da vi pogledate i kažete, znate šta, ovo nije država, ovo je divni zapad. I taj dokument suštinski kaže, nećete ući u Evropsku uniju ako nešto ozbiljno ne promenite. I nije ovo pitanje da opozicija ili bilo ko treba da pomogne ovoj vlasti konstruktivnim predlozima, izmenama, amandmanima na ustav, jer oni kao nešto rade, pa mi da pomognemo da to ide brže, bolje, jače. Ne, ovo što oni rade nas vodi niz provaliju sa početka našeg razgovora. Više nam točkovi ne dodiruju tlo, već smo sad u slobodnom padu. I brže, bolje, jače bi bilo, dakle, naša konstruktivna uloga opozicije u tome bi bila da otprilike brišemo retrovizor na autu koji se survava u more. Dakle, Evropa nam je rekla, gospodo, ne ide vam ovo. I ne ide. Ono što je meni krivo, i to sam rekao gospodinu Hanu, je što je slepom podrškom jedno vreme ovom režimu omogućila tom režimu da nas dublje i dublje gurne u toj provali i istovremeno kredibilitet Evropske unije je ozbiljno opao. Jer ljudi gledaju i kažu, čekaj. Kažeš, moj prijatelj Aleksandar, fasciniran sam napretkom, a mi nas od tog napretka ne da boli glava, nego ne znamo da udaramo. Nijedna institucija više nije opstala. Nemamo zdravstvo, nemamo sudstvo, nemamo obrazovanje, nemamo kulturu od zemlje koja se nekad ponosila svim tim. Dakle, dva su problema. Jedan je što idemo na dole, što je Evropa učestvovala u tome. Siguran sam iz dobrih namera, ali put zna se prema čemu je popločan dobrim namerama. Izgubila je kredibilitet u dobrom delu populacije, pa Aleksandar Vučić kada je bio protiv Evrope i opozicija, dakle nije imao vlast, u ovoj zemlji 70% ljudi bilo za Evropu. Kada je on postao prekonoćni
super evropljanin. I uzeo sve grane vlasti, izvršnu, zakonodavnu, sudsku, sve institucije, sve nivoje vlasti, republiku, pokrajinu, grad, opštinu, mesnu zajednicu, ima svu vlast na svetu i evropljanin je. U Srbiji je ni pola ljudi za, ni 50% ljudi za Evropu. Šta vam to govori? Brže, bolje, jače u pogrešnom pravcu. A kakve bi trebalo da nam bude odnosi sa Rusijom? Korektni. Korektni. Za Rusiju nas tradicionalno, mislim, sad ja pričam kliše, vezuju dobri, dobri sentimenti, dobri odnosi. Rusija je zemlja koja se vratila na velika vrata u svetsku politiku. Ja lično nisam pristalica režima koji smatra nevladine organizacije, medije, slobodne, opoziciju koje smatra opasnošću po zemlju. Ne mislim da je to najbolji način, ali nije na meni da o tome previše sudim. Dakle, Rusija bi, što se mene tiče, bilo bi jako dobro da povećamo našu ekonomsku razmenu sa Rusijom. Ne treba ništa da nam poklanjaju, nema potrebe da se ono što plaćamo prikazuje kao poklon. Nema nikakve potrebe, ne treba niko ništa ni da nam poklanja. Omogućite nam da radimo i da zaradimo. Dakle, dajte da povećamo tu ekonomsku razmenu sa Rusijom, da prodajemo ono što njima treba i obrnuto. Dajte da poštujemo međusobne odnose. Nema potrebe da se od tog Niškog centra pravi takva fama. Dajte da vidimo o čemu se radi, ako je to zaista humanitarni centar, pa svako će da potpiše da se obavljaju humanitarne aktivnosti, ali nažalost neka dešavanja vezana za incidente u Crnoj Gori, neke posete, neke čudne stvari su bacile određenu senku na to i to treba da se razjasni. Dakle, Srbija, što se mene tiče, treba da bude prijatelj za svim zemljama u kojima ne postoji diktatura. Kakvi su odnosi u regionu? Vidimo da je Aleksandar Vučić u Zagrebu. Kako je stanje trenutno u našem okruženju? Pa ja se brinem kad god on ode negde, da li će poslice te posete biti kao posle gledanja utakmice sa Edijem Ramom, pa onaj dron, pa samo što nismo digli umjesto dronova, što nismo digli ono malo aviona što imamo. I mi i oni, to je smešno, ili kad se vidi sa Kolindom Grabar-Kitarović, pa ovaj, na mostu sa Cvetom, pa onda Hrvati kupuju neke projektile, odnosno rakete, onda mi od Rusa kupujemo ili šta već radimo, neke avione, pa pričamo o tome. Naši odnosi u regionu, ponavljam, su odnosi zatočeništva građana, ljudi, naroda. Zatočili su nas političari koji ne veruju saradnju, ne veruju dobrosusjedske odnose, koji su postali moćni zato što su napravili konflikt, a ne zato što su napravili mir i prosperitet. I drže nas stalno u strahu od samih sebe. Jer za Boga, pogledali neko Vučića popreko, pa Vulin sa sve onom crnom paravojnom uniformom, ako dobije MIG, ne mislim MIG-29, nego MIG, da treba da digne retoriku još stepen više, pa se ta politika kontrolisane krize u jednom momentu izmakne kontroli, pa dobijemo nekontrolisanu krizu. Ja se bojim kad god taj čovjek, kad god ti ljudi treba da se vide sa bilo kim. A kakvi se u vaši odnosi sa Miloradom Dodikom? Nikada nismo razgovarali on i ja. Pomenuli ste Potočare. Da li je tamo po vama bio genocid, kao što je presudio Haški tribunal? Pa presudio Haški tribunal, ali rekla naša Narodna skupština. Rezolucija Narodne skupštine Republike Srbije kaže: osuđujemo zločin onako kako je karakterisan odlukom suda u Hagu. Dakle, a odlukom suda u Hagu karakterisan je kao genocid. I šta imamo dalje da pričam? Samo što sam ja jedini, koliko ja znam, političar koji je najavio da će da ode, pozvan je u stvari da ode u Potočare, pa je domaćinima u Potočarima rekao: ja kad dolazim u Potočare, ja želim da odem i do Kravica, jer su tamo i srpske žrtve. Uopšte ne upoređujem. Za mene je žrtva jedna, jedina, nedopustiva i strašna tragedija. I oni su rekli: naravno, ne
Nema nikakvog problema, ne smatramo da je to uvreda naših žrtava, uvreda muslimanskih žrtava, time što ćete se pokloniti senima i srpskih žrtava. Ja sam samo imao neke ljude u Srbiji koji kažu da vređam srpske žrtve time što iskazujem poštovanje muslimanskim žrtvama. Kako je to bezumlje, ljudi? Kako je to bezumlje? Šta je? Mislim, čemu to služi? Zar neko zaista misli da je neko učinio dobro srpstvu time što je činio ratne zločine ili da je neko učinio dobro bošnjačkom narodu i muslimanskoj veri time što je klao Srbe ili hrvatskoj samobitnosti i državnosti time što je ovaj, činio ratne zločine nad Srbima ili bošnjacima ili kime god drugim. Tako je, ja vidim samo dobre i loše ljude. Loš čovjek je loš čovjek, bio on Srbin ili ne. A to merenje koliko je ljudski života s jedne ili s druge strane pala. Ne znam. Ne znam. Jedan život je previše. Da se vratimo sada na sferu unutrašnje politike. Zbog čega nemamo više one TV duele na televiziji između vlasti i opozicije? Nekad smo imali velike okrugle stolove na RTS-u i tako dalje. Sada nemamo. Sada se više neki alternativni mediji kao što je Balkan Info bave tim nekim, ajde da kažemo, pokušajmo organizacije okruglih stolova, ali neko se čini da nemamo više onih pravih TV duela. Pa ne, zato što više nemamo politički sistem. I nemamo više, dakle, ljudi, ovo nije država. Ovo se samo zove država. Ovo je hajdučija. Dakle, ja sam za vreme predsjedničkih izbora govorio, država nam je oteta. Sad smo dobili u Europskoj strategiji da piše Captured State. To je to. Samo sam ja to još jednom, ne zato što, ne znam što, nego sam se bavio tim, to mi je bio posao, 8 sati najmanje dnevno, ja ne radim kao neki 25 sati dnevno. Dakle, sam se bavio tim. Mi nemamo, dakle, on je država. I on je politički sistem, jer u političkom sistemu, modernom, demokratskom političkom sistemu, postoji dinamičan odnos između pozicije i opozicije. Zašto se strani političari kad dođu vide i sa pozicijom i sa opozicijom, i sa vlašću i sa opozicijom? Pa zato što svet ne počinje onog momenta kad vi dođete na vlast. Dakle, vi morate da održavate kontakt i postoji neki državni kontinuitet. Ne može sve da se preokrene, pa vi kažete sve pre mene ne važi i sad počinje iz početka. Kod nas je drugačije. Dakle, mi imamo ljude, malu grupu ljudi, čovjeka koji je umislio da je država. Mislim da je više od 3 godine od mog intervjua u NIN-u na naslovnoj strani da je bila izjava moja država ni jedan čovjek. I tada su mi neki ljudi rekli, pa preteruješ li malo, mislim, nije baš tako. Jeste, tako je, samo se tad manje videlo, sad se vidi potpuno. Dakle, vi pitate za dijalog između, odnosno debatne emisije, to je kao otprilike da na smetlištu pitate da li ste ovaj, ne znam, poneli češalj da se začešljate. Vi ste izjavili povodom izbora, jel tako, čekaju nas beogradski izbore, izjavili ste da ne očekujete fer izbore, odnosno uslove za fer izbore. Ima li ih? Ba, nema ih, naravno. Sve što možemo da uradimo u Beogradu, da sprečimo masovnu krađu. I na tome radimo. Imamo jako puno indicija da se... Ajde da ne pričamo o indicijama za početak. Ajde pričamo o činjenicama. Dakle, pre 3,5 meseca podneli smo zahtev, tražili koliki je broj upisanih na današnji dan glasača u beogradskim opštinama. I dobili od nekih opština. Neki ljudi tamo, službenici, su mislili da mogu da primene zakon, pogledali u kompjuter, videli šta piše, napisali, stavili pečat i poslali. Mi smo napravili konferenciju štampa i rekli, čekajte, evo podatak sa predsjedničkih izbora, dakle mart, evo podatak, ako se ne varam, bio jul, avgust, možda septembar, ali mislim da je avgust bio, 6 meseci, 10% povećanja u 2 opštine. Kako je moguće od predsjedničkih izbora broj do ovog 6 meseci kasnije 10% da se poveća broj.
Onda je izašao ministar unutrašnjih poslova, dr. Stefanović, i rekao, ne, to nije tačno. Što ne pokažu papir? Pa imao papir, vi ste nam ga poslali. E, onda smo tražili ponovo podatke, mesec dana kasnije, vratili su broj nazad. Odjednom je 10% ljudi se smanjilo. Dakle, mi imamo danas saznanja, govore nam to ljudi u strahu, da se ispisuju preminule osobe iz biračkih spiskova, a na njihova mjesta u biračkom spisku upisuju ljudi koji nisu iz Beograda. To znamo. Imamo sumnju da se možda gasi sistem, pa da se iz backupa vraća sistem, a u backupu se rade izmene. Imamo zahtev naš predsjednici Narodne skupštine da pozove se. Zašto mi nismo direktno? Zato što ne može opozicija da zove OEBS. Mora vlast da zove OEBS. I oni ga nisu poslušali. Zašto? Ja da organizujem izbore, ja bih rekao, sumnjate, hoćete OEBS, hoćete Savjet Evrope, hoćete Ujedinjene nacije, hoćete Rusku federaciju, hoćete Ameriku, koga god hoćete. Brojite, gledajte zajedno sa mnom. Samo ja ne peglam listiće. Pa nemam problem sa tim. Zašto CRTI nije još uvijek omogućeno data dozvola da prati izbore? Sve zakonske izbore i uslove ispunjavaju. Dakle, znamo šta se dešava. Vidimo šta se dešava i uprkos tome. Dakle, dogovorila se opozicija da ćemo upoređivati zapisnike, slati jednim drugima podatke. Dakle, uprkos svemu što rade, u Beogradu može da se ostvari pobjeda. Od jedne stvari zavisi. Da li će oni koji uvek nađu razlog zašto nešto nije idealno, da li će prihvatiti činjenicu da je ovo ne idealno, nego da je ovo zaista da ovo ruši temelje na kojima živimo, izaći na izbore. Zato što ponavljam, Aleksandar Vučić sa 25 suštinski odsto glasova drži sve nivoje vlasti i sve grane vlasti. To mora da se prekine. Kakva je kampanja? Da li je prljava kao što smo već navikli? Pa vi mi kažete, pogledajte, prošlo je, dakle, evo, godinu dana od predsjedničkih izbora. Ja sam bio na njima drugi. Posle Aleksandra Vučića, dakle, prvi. Znate li koliko sam puta zvan na javni servis građana Srbije, Radio Televiziju Srbije? U ovih godinu dana. Koliko sam puta bio pozvan da budem gost u nekoj emisiji kao što je vaša? Šta mislite? Nula. Nijedno. Nijedno. Pored Radio Televizije Srbije, još nekoliko televizija ima nacionalnu frekvenciju. Ako se ne varam, Prva, Happy i Pink. Nijedno. Doduše, na Pink zaista ne bih išao. Ako mogu nešto da obećam, evo, to je da ja dok Pink radi ovako kako radi, neću se pojaviti tamo. Ali ni jednom, ni na jednoj nacionalnoj frekvenciji se nisam pojavio. Bez obzira na to što neko možda misli da sam ja ovakav, onakav, loš, neuk, amater, političar, šta god. Pa nek vide to ljudi. Ja da to mislim za svog političkog protivnika, kao što pišu ti tabloidi, ja bi ga izveo pred kamere i rekao, evo ljudi, pustite ga samo da priča. I svi će shvatiti. Pogledajte kakve su naslovne strane. Utiču te naslovne strane na njihove glasače. Mobilišu ih. Neki vas optužuje da spremate nerede 5. marta. Svaki drugi dan. Pa svaki drugi dan. Ne znam samo da li ja ili moja supruga, pošto je ona isto tako označena kao ona u stvari komandu. Mislim, svaki drugi dan imamo državni udar. Mi imamo 97 ubica koji krstare jajincima, mi imamo Bentlije koji kruže kružnim tokovima, čekaju, i mastermind Janković koji u saradnji sa domaćim službama, stranim službama, istokom, zapadom, ne znam samo još sa kim, zajedno sa Đilasom, zajedno sa Vukom Jeremićem, najviše mrzi Srbiju na svetu i rešio je da je uništi. Samo jedna mala sitnica, 6 godina. 6 godina SNS ima apsolutnu vlast u ovoj zemlji. 6 godina ima tužilce koje drži potpuno pod kontrolom. Ima sudstvo, ja sam tužio, recimo, Informer Šešelja ste pominjali, tužio sam njega zbog te izjave da sam špijun.
godinu dana je prošlo. Još uvek suđenje nije završeno. A sjećate se kad je Stefanović, doktor, tužio Ninu. 3 meseca je trebalo da se sve završi. Dakle, eto, takva je kampanja. Jeste me videli negde u medijima nacionalno? Pa imao se na Pinku. Ima, da. Hvala im na tome. Čak i na tome im hvala, zato što kad odem, putujem po Srbiji, onda ljudi koji ne poznajem u malim mestima kažu, vidi Jankoviću, ne znamo, baš nismo te nikad čuli, nešto da pričaš, nemate. Ali ono što pričaju o tebi, toliko je nemoguće da nam je jasno ko je kriva, ko je prava. A vi ste izjavili da Srpska napredna stranka može pobediti u Beogradu samo ako bude zloupotrebljavala državne medije, resurse i tako dalje. Da li pa to rade sve vreme, samo ja mislim da naravno mogu pobediti samo po tim uslovima, ali verujem da neće pobediti. Zato što, još jednom, dakle, vozaju se tim automobilima, prevoze tim autobusima svoje ljude, dovode na lokalne beogradske izbore, ne mogu da bez autobusa i plaćenih ljudi sa sendvičima ne mogu da obezbede ništa. Mislim, žao mi je zbog nesreća, ali šta je bilo sa ministrom rada Beše koji se prevrnuo, vraćajući se sa stranačkog skupa u automobilu Centra za socijalni rad, koji je kupljen kao za decu u Centru za socijalni rad, šta je bilo sa ministarkom, je ona još uvijek ministarka, ne znam. To je više i nebitno kod njih iz Socijalističke partije Srbije, koja se za vreme predsjednički izbora čini mi se isto sad. Pogledajte, Birodi kad kaže koliko je Aleksandar Vučić kao nelegitimni predsjednik države na medijima, pa koliko je, kako je moguće da bude predsjednik države nosilac liste na lokalnim izborima u svakom gradu u Srbiji. U kampanji o kojoj pričamo postoji jedna velika opasnost. A to je da počne, a u jednom momentu je već počelo takmičenje u obećanjima. Pa kao mi ćemo metro toliki, a mi ćemo metro ovoliki, a mi ćemo 3 škole, a mi ćemo 5 škola, a mi ćemo vrtić, a vi ćete 2 vrtića, a mi ćemo 1 most, a mi ćemo da gradimo, a vi ćete da srušite. Uopšte se ne radi o tome. Nije ovo pitanje jedne, druge ili treće vizije kako će Beograd da se razvije. Ovo je pitanje elementarnih osnova naše zajednice. Unose nam neonacizam u glavni grad. Nijedan tender više niko i ne sanja da može da dobije na normalan način. Od političkih protivnika prave se Darth Vaderi, dakle prave se najgore što se može zamisliti. Nikome ne pada na kraj pameti, recimo, da se obrati beogradskom ombudsmanu. Znate li da postoji zaštitnik građana grada Beograda? Prima platu, žena ili čovjek, ne znam ni ko je. Nikome ne pada na kraj pameti da za kršenje prava od strane organa vlasti u Beogradu može se obrati nekom gradskom ombudsmanu ili republičkom. Da li iko misli da sekretarijat za informisanje zaista je procenio da je najbolje, u najboljem javnom interesu dati Studiju B, Pinku, Informeru milione dinara za njihove medijske projekte? Dakle, ništa više ne funkcioniše kako treba. Ja neću da obećam da ćemo sutra kad preuzmemo odgovornost za Beograd mi asfaltirati brže, više, bolje. Ja ću da obećam da će asfaltiranje i sve drugo biti rađeno institucionalno, ne zato što sam se ja probudio ili neko drugi rekao, evo, asfaltirajte, ovo mi se ne sviđa, njemu ispred kuće napravite gradilište, ovo me uzmite, firmu, ovo me pošaljite, inspekciju, stambenu, ovu sanitarnu, poresku, svaku drugu, ovo me stavite u fioku, sve te prijave. Dakle, ovo ne liči više na uređenu zajednicu i nije više uređena zajednica. O tome se radi, o tome su izbori. Da li hoćemo uređenu zajednicu ili hoćemo bratiju. Kakav je učinak gradskih vlasti u Beogradu? Ima nekoliko projekata kojim se oni hvale. Pre svega Beograd na vodi, zatim ova fontana na Slaviji i tako dalje. Kakav je njihov učinak sada? Pa neka pogledaju Beograđani kako to izgleda.
Da li... Nova godina, Jelka. Pa mogu ja to sve da nabrajam, to svi znamo. Ja mislim da je to onako baš uvreda za sve nas. Više se ja ne pitam šta je njima, ja se pitam šta je nama. Da li smo mi suviše fini? Da li zaista, ne znam, ja znam šta bi Aleksandar Vučić uradio da neka druga vlast kupila Jelku od 83.000 evra. Znam šta bi uradio. Ja nisam želeo to da uradimo baš zato što se razlikujemo. Ali nekad se pitam... Šta mislite da bi uradio? Pa ne, ta Jelka sigurno ne bi stajala na onom trgu. Ta Jelka bi se pojavila u najmanju ruku ispred prozora ono koje je kupio. Verovatno bi bila spaljena ili ko zna šta. Dakle, ti ljudi koriste na najgori mogući način našu civilizovanost. Testiraju sve granice. I sad je postalo to igra živaca. Ne, nećemo biti kao oni. Ali zato apelujem na sve Beograđanke i Beograđane. Da ne bi morali na način koji nije svojstven nama da se borimo za svoj prostor, za život. Dajte, izađemo na izbore. Izađemo na izbore, a onda ćemo i da odbranimo taj naš, tu našu pobedu. Ali da bi je branili, niko od nas, jel možete vi da zamislite Aleksandra Vučića kako kaže, znate šta, ja sam bio nosilac liste u Beogradu, izgubili smo, povlačimo se s vlasti, kraj. Niko to ne može zamisliti. Dakle, mi znamo da ćemo morati da branimo tu pobedu. Ali dajte, izađemo na izbore, zakružimo i sve to što oni rade, ako ljudi koji sede kući i čekaju da neko drugi umjesto njih, čekaju idealno rešenje, čekaju da neko drugi umjesto njih sve završi. Ako izađu i glasaju, oni su prošlost. A to je, ponavljam vam, antiotrov, dakle, za celu Srbiju. Odatle će skrenuti cela Srbija. Dakle, šta konkretno Beograđani mogu da očekuju ako pobedi lista na čijem čelu je Dragan Đilas kao kandidat za gradonačelnika? Mogu da očekuju što se mene tiče i što se cele liste tiče. Pokret slobodnih građana je tu garant da će se ovo dešavati. Da će odluke u gradu da se donose u skladu sa propisima, uz saradnje sa građanima, slušajući šta građani o tome misle, dakle da nećemo graditi bilo šta ako je to protiv interesa zajednice, da nećemo čuvati od odgovornosti bilo koga zato što je naš, ako je prekršio zakon, možemo da obećamo vraćanje atmosfere normalnog života u gradu. Mi živimo kao pod opsadom, samo što nema stranih okupatora, ali realno živimo kao pod opsadom. Možemo da garantujemo da niko penzionere neće ucenjivati. Možemo da garantujemo, ako ne možemo odmah, jer to je na republičkom nivou zakon, da ćemo bar da im pružimo pomoć da ne plaćaju još advokate da tuže za ono što im je pokradeno. Možemo da garantujemo da nikome neće pasti na kraj pameti da traži odgovornost stranci, a ne građanima. Dakle, onog momenta, ako sutra budemo preuzeli odgovornost, pa ne znam, Zoran Hamović bude sekretar za kulturu, on će da odgovara građanima i kulturnoj zajednici Beograda, a ne meni kao predsjedniku Pokreta slobodnih građana čijom član. To možemo da obećamo. A da obećavam ja, da kažem, on je napravio dve neke kule u obliku slova V, nije ih još napravio, a mi ćemo napraviti tri, pa nije to poenta. A po pitanju Beograda na vode, dve su stvari bitne. Dakle, oni su potpisali neke ugovore koji su zastrašujuće loši. Oni su dali praktično besplatno gradsko zemljište najelitnije. Našim parama se to zemljište raščišćava i kad ta neka firma napravi kakve, koliko su pričali, 3 milijardi ulaganja, ništa od svega toga nema. I na kraju kad oni nešto naprave, onda to postaje i zemlja njihova, pa kad prodaju mogu da naprave iduću stvar, pa opet postaje zemlja njihova kad naprave i tako za 99 godina što naprave, to je njihova. A grad je to sve platio. Dakle, dve stvari možemo da uradimo i uradit ćemo. Da vratimo Beograd na vodi arhitektonski i pravno, koliko je god moguće Beogradu. Arhitektonski, pa neko pravi izgleda kao neki Dubaji, šta tamo, dakle, tražit ćemo od arhitekata da koliko je god moguće privedu k svrsi, odnosno beogradskom duhu, taj plato. A drugo, pravno, tražit ćemo opet, dakle, ne kažem ja kao političar,
uradit ću to. Nego tražit ćemo od gradskog pravobranioca. Dakle, postoji organ grada Beograda koji je zadužen da štiti imovinske interese Beograda. Tražit ćemo od gradskog pravobranioca da napravi tim vrhunski pravni tim i da sagledaju te ugovore i da spašavaju što se spasti može. Jer je Beogradu oteto sa obećanjima o milijardama investicija, obećanjima o ne znam kakvom razvoju, na kraju sami plaćamo da na druga da firma postane vlasnik onog što smo mi platili. Dakle, institucije vraćamo. Tražit ćemo od pravobranioca, pa ako on kaže ne znam, onda ćemo da smenimo pravobranioca, pa će bude neki drugi pravobranioc dok ne bude onaj koji zna. Po struci da uradi, a ne po našem političkom nalogu. Hoće li biti opet neke peticije poput apela 100 za beogradske izbore? Nekih poznatih ličnosti koje će vas podržati? Pa ne, to je već faza iza ovog momenta u izborima. Apel 100 je zaista jedan moment bio u kome su neki ljudi od integriteta rekli: Janković, radio si posao zaštitnika građana 10 godina kako treba, smatramo da bi mogao da na sličan način radiš jedan drugi posao, prihvati se toga, i ja sam to uradio. U ovom momentu izbori su krenuli, mi na našoj izbornoj listi imamo i poznate ličnosti, ali ne zato što su poznate, pa je to eto kao takmičenje u slavi, nego zato što su to ljudi koji su svojim radom pokazali da u određenim aspektima mogu da zastupaju interese Beograđana. I niko neće da se povuče od njih sa liste. Dakle, kod nas onako kako ide lista, prvi je Dragan Đilas, drugo je Ana Jovanović Janković iz Pokreta slobodnih građana. Onako kako ide lista, koliko Beograđani daju podrške toj listi, tako će ti ljudi prihvatati se da budu gradski odbornici. Kakvi su odnosi u koaliciji? Mnogi pominju da se možda očekuje da će Dragan Đilas da formira stranku posle izbora i tako. To je potpuno njegovo pravo. Znate, ja sam imao uslov za podršku Demokratske stranke meni da posle izbora ne pravim stranku. To je bio uslov da bi ja dobio tu podršku. I ja sam svoju reč održao. Nisam napravio stranku posle izbora. Napravio sam 3 meseca posle izbora Pokret, koji je udruženje građana. Ja takav uslov postavljao Draganu Đilasu nisam, jer mislim da to zaista ne treba da se radi. Meni bi bilo drago da se u Srbiji pojavi još jedna i koliko god kvalitetnih političkih opcija, demokratskih političkih opcija. Odnosi su i naredni. Dakle, baš zato što nismo ušli u to kao borbu za to ko će biti prvi, ko će biti lider opozicije, Dragan Đilas i ja smo se dogovorili u 2 rečenice, iskreno da vam kažem. 2 rečenice je bilo dovoljno da se pogledamo, razumemo, da kažemo ok, to je to, idemo. Vuk Jeremić je takođe potpuno bez trzavica postao član tog saveza, tako što smo seli Vuk i ja i njegovo predsjedništvo i predsjedništvo Pokreta slobodnih građana, imali su zajednički sastanak i rekli: znate šta, mi smo 2 dela političkog spektra. Pokret je građanski orijentisan, liberalno po pitanju sloboda i prava, ne po pitanju ekonomije, bar ne u ovom momentu, u ovom stanju. Vidimo Srbiju kao modernu, evropsku državu, socijaldemokratski orijentisanu zemlju socijalne pravde, modernu u svakom smislu. Narodna stranka je nešto konzervativnija, više okrenuta ka desnom delu političkog spektra, oslanja se mnogo više na tradiciju, traži tu neke osnove, to je legitimno. Dakle, mi smo 2 dela političkog spektra. Hajmo da stanemo zajedno. Napravit ćemo dovoljno širok front politički da svaki građanin u domenu legitimnog političkog odlučivanja svojih afiniteta može da se pronađe. Malo levlje, malo dešnje, malo liberalnije, malo... Tu smo. Dovoljno je široko. Tu je Đilas kao treći kvalitet. Hajmo da rešimo. A onda ćemo sutra, kada vratimo demokratiju u Srbiji,
kada ne budemo strahovali od krađe izbora. Pazite, mi govorimo u 21. veku, u sred Evrope, o krađi izbora. Koliko je to neverovatno? Koliko smo mi skuvana žaba? Potpuno, dakle, kada rešimo, kada ne bude više sporno, kada ne budemo za kontrolore spremali kao mornaričke foke, da odole na strašno mesto da postoje, dakle, onda ćemo izaći pa ćemo odmeriti da li Srbija želi malo više na ovu ili na onu stranu, to je okej. I stali smo zajedno. I to je osnov našeg dogovora. Da li mislite da je Đilas idealan kandidat za gradonačelnika? Mnogi bi mu možda zamerili izgradnju mosta preko Ade, zatim Bus Plus i tako dalje. Da li mislite da to može malo da našteti? Niko nije idealan kandidat. Niko nije idealan. A najmanje idealan je onaj koji misli da je idealan. Mislim, ja ne zameram Đilasu izgradnju mosta, zaista. Ne znam ko može to da mu zameri, što je izgrađen most. Ja vidim čudo u tome da neko sad planira da ruši neki most. Kako možete zameriti nekom izgradnju? Da li je to bilo finansijski najefikasnije? Pa imali su 6 godina. 6 godina. I siguran sam da su mogli bilo što da nađu da bi našli. I da bi sad Dragan Đilas bio ne kandidat za gradonačelnika, dakle mi smo se dogovorili da ćemo glasati da on bude gradonačelnik, nego bi pisao ono jedno mesečno pismo iz zatvora ili pritvora. Dakle, to je to. Da li može nešto drugačije? Pa uvek može drugačije. Vi bi nešto uradili drugačije nego ja drugačije nego vi. Ja gledam celu sliku. U vreme Dragana Đilasa Beograd je bio grad. Sa slabostima, sa manama, ali je bio grad. Nije bio igralište jedne stranke na kome se od dece, čak i deci skidaju patike s nogu. Dakle, ja mislim da je on ubedljivo najbolji kandidat, čovjek koji može da svojom energijom, efikasnošću, odlučnošću pomeri stvari unapred. Koje su moguće koalicije nakon izbora? Da li vi možete da uđete u koaliciju sa nekim drugim strankama, postoje sa stvari, listama? Postoje stvari sa kojima ne pravimo kompromis. Dakle, ne pravimo kompromis sa tim da u Srbiji moraju da vladaju zakoni, a ne ljudi. Dakle, da postoji vladavina prava. Ne pravimo kompromis u pogledu socijalne pravde i potrebe da sa ogromne socijalne razlike iznivelišemo. Dakle, Srbija je zemlja sa zvanično najvećim socijalnim razlikama u Evropi. Sve i da smo liberalni kapitalisti, morali bi to da menjamo, a Pokret slobodnih građana je sve suprotno od liberalnog kapitalizma. Dakle, nema džidža bidža po Beogradu dok se ne reše element, dok bolnice ne budu kako treba, nećemo stavljati jelke po ulicama od 60, od 80 ili koliko hiljada evra. Nema igranja sa antifašizmom. Nema flertovanja sa tim, uopšte. Dakle, nema flertovanja od Beograda i od Srbije, a neko ko ima ideju da može da naginje ka fašizmu i nacizmu, nema igre s tim. Nema flertovanja, odnosno nema popuštanja po pitanju ljudskih manjinskih prava. I to svih ljudskih manjinskih prava, ne samo onih na koje se svi lepe, LGBT, to se podrazumeva, ali ljudske manjinske prava su i penzije. I pravo na dobru upravu. Pravo na zdravlje, na lečenje, na obrazovanje. Dakle, nema igre sa tim stvarima. Kogod prihvata takav koncept, dakle, države, odnosno grada, a ne privatnog igrališta, je dobrodošao. I kogod ni posredno, ni neposredno ne sarađuje se Srpskom naprednom strankom i njenim satelitima. Pre 6 meseci smo dali 11 principa za saradnju opozicije u Beogradu. 6 meseci ima tome, mislim. Proverite. Sve što smo napisali tad stoji danas. Prvi princip, ako se dobro sećam, nema saradnje sa SNS-om. Drugi princip, treba da se borimo za pobedu nad ovim režimom, a ne za međusobno prvenstvo. Recimo da je treći, da veće političke organizacije treba da prihvate pod svoje okrilje manje, koje možda neće preći cenzus, da se ne bi izgubio nijedan opozicioni glas, idući da manje
ne smiju da ucenjuju veće. Jer treba ti moji 2% ili moji 3%, e zbog toga ja hoću to, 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 to i to. I onda pobedimo, a posle pobede budemo vezanih nogu i ruku, dakle ne može ni to. Sve to stoji tamo i mislim da smo to vizionarski napisali. Ko je prava opozicija? Pročitali smo izjavu Čedomira Jovanovića gde on osudio vaš, kako je on rekao, razvod od Demokratske stranke, nazvao ga očekivanim, podmuklim, vas nazvao updateovanim Koštunicom i tako dalje. Ma nemam komentar. Šta mislite o koaliciji Dosta je bilo i Dveri? Odabrali su ono što smatraju da je za njih najbolje, želim im sve najbolje. A šta mislite o izjavi Saše Radulovića, on je vas pominjao rekavši da je to bilo, čini mi se, 2004. godine, da ste vi njemu rekli da ne izlazi iz vlade, ono dok je bio ministar, u Vučićevoj vladi kasnije, ali on pominje da ste vi još 2004. rekli da Demokratska stranka formira neke paralelne službe i tako dalje i da treba, da kažem, da ostane kasnije Radulović u vladi. Ja mislim da je to više u domenu rekla kazala nego ozbiljne političke emisije. Ja verujem da sam i ozbiljne političke emisije. Šta mislite o Belom kao kandidatu, Beli Preletačević? U jednom momentu neko je možda pomislio da se na taj način može generisati entuzijazam kod ljudi koji inače bi teško izašli na izbore. Pokazalo se da Beli, odnosno njegova pojava, njegov šou, nije na predsjedničkim izborima izveo više ljudi na birališta nego što je to po pravilu bilo. Njegovo je pravo da prijavi listu, to je uradio, želim sve najbolje, ali mislim da nam je cilj da popravimo sistem, a ne da ga ismejavamo. Svedoci smo da u gradu postavljeno mnogo novih kamera za nadzor, vi ste to pominjali i čak ste rekli da te kamere imaju neke određene performanse koje do sadašnje kamere nisu imale. Čemu one mogu da se koriste? Pa totalitarnom društvu, nadzoru nad svima nama, to je problem. Nemam ja problem upravo suprotno sa svime što može da poboljša ljudsku bezbednost, sa svime što može da reši zločin. Oliver Ivanović je ubijen na teritoriji za koju je iz Srbije plaćeno ne znam više koliko miliona evra za kamere. Pa evo, ne radi. Nešto se ne sjećam da su sva ova silna ubistva, koja su svakodnevna, ova paljenja automobila rešena zbog tih kamera, ali mi je veoma neobično kad vidim da su to sistemi koje dobijamo iz inostranstva koji mogu da po različitim karakteristikama naših tela da nas prepoznaju i u mraku i sa ogromne udaljenosti i pitam se čemu to sve služi, pošto smo sve nebezbedni, a ne vidim da ovde divljaju neki teroristi, ne vidim da ovde neke strani plaćenici, ti 97 ljudi iz Jajinaca, nešto ne vidim da nam je pretnje bilo ko sem naše države. Mi živimo u zemlji u kojoj je država najveća pretnja građanima. Pa smo rekli pre pola sata da država tuži studente, izvodi ih pred sud, što su koristili svoje ustavom garantovano pravo na izražavanje i okupljanje. Država vidi njih kao pretnju. Država vidi mene kao pretnju. Čovjeka koji je prošao 2 puta najstrožiju bezbednostnu proveru koja postoji u ovoj zemlji. Znate? Ali država ne zna ko je postavio te kamere. A država ne zna ko je postavio te kamere i onda prisustvujemo apsurdnoj razmeni dopisi između poverenika za zaštitu podataka o ličnosti i MUP-a i grada gde oni kažu jesam, a znači, a ne, ne, nismo, pa jeste postavili, niste, pa ne, ne, to su samo mi stvari, samo stare menjamo novima, znači stavili ste, no, ne, ne, nismo, to su ista mesta, pa kako ista mesta kad ovde nije bilo kamera, čija je ovo kamera, pa ne znamo čija je ovo kamera. Dakle, potpuno jasno šta se radi. Samo mi svaki dan slažemo novu po novu stvar, kuvamo se u tom žabljem bućkurišu i pitanje je kad ćemo da presečemo, kad ćemo da kažemo dosta. Ja želim da verujem
Beograđanima i Srbiji dosta. I želim da iskoristimo prvu priliku. Ona nam se pruža sad. Ako je ne iskoristimo sad, bit će druga. Naravno, bit će i treća. Ali svaki dan se ovoj zemlji nanosi takva šteta za čije će ispravljanje biti potrebno previše vremena u odnosu na naše živote. Još jednom pričamo u danu kada smo ispratili Nebojšu Glogovca. Ispraćamo mnoge sjajne ljude. Žao mi je što neće doživjeti da vide ovaj grad, ovu zemlju nasmejanu, rasterećenu, spokojnu, onako kako stvarno jesmo. Hoćete li zahtevati vanredne parlamentarne izbore ako pobedite u Beogradu? Istog momenta. Kako je stanje u medijima kod nas? Već smo o tome govorili. Ono što je svakako primetno jeste i to da su vas nekoliko puta i snimali, što iz pisanih, što iz elektronskih medija, pa smo videli onaj snimak kada ste išli u Šabac i tako dalje, gde se vidi da je automobil ispred vas išao sporo, pa je onda ubrzo i tako dalje. Da li mislite da se lideri opozicije na taj način prate? Da li jednostavno su i novinari uključeni u tu jednu vrstu, hajde da kažemo, odnose koji režim ima prema opoziciji? U svakoj profesiji vi možete da nađete ljude koji će da rade najčasne stvari. Pa i u novinarskoj. Dakle, nije ona izuzeta toga. Samo su novinari dosta zgodni zato što se, jel, legitimno nalaze na mestima na kojima se nalaze javne ličnosti. Ali je novinarska cela struka takođe žrtva ovog režima. Ja sam prestao da budem novinar nakon uzimanja izjave od Vojislava Šešelja. Bio je na sudu zbog toga što su njegovi telohranitelji prebili advokata Nikolu Barovića. To je bilo na BK televiziji, ali tako, na emisiji? Jeste. Nakon toga na sudu u Novom Beogradu je bilo suđenje. Ja sam tad bio urednik, odnosno zamenik urednika u desku, ali sam otišao na taj događaj, operisao sam kičmu, pa nisam mogao dugo da sedim. Eto, detalj. I dok je on dao to izjavu, mi smo se posvađali. Što nije novinarski uopšte. Dakle, ja sam izašao iz novinarskih kodeksa. Rekao sam mu kad je izvadio neku bananu i rekao da se okliznuo Barović na bananu i da on je sudu dao tu bananu kao dokaz. Ja sam rekao kako vas nije sramota. Taj sudija, da je pravi sudija, odmah bi vas kaznio za nepoštovanje suda. Vi ismevate ceo pravni sistem i obesmišljavate suđenje, vi obesmišljavate sud, obesmišljavate državu. I suštinski to nije posao novinara da tako nešto radi. Postoji moment kada valjda svako od nas u jednom momentu kaže čekaj, ali ne mogu ja sad, evo, dete se davi, ja sam fotoreporter, ja to slikam. Jer ja sam, za Boga, fotoreporter i super, ja to slikam, radim svoj posao. Pa ne, valjda ću da bacim taj aparat i spasim to dete. Postoji moment kad društvena odgovornost prevazilazi pojedinačna opredeljenja, bilo politička, bilo profesionalna. I kada svi postajemo odgovorni za ovo što se dešava, na jedan ili na drugi način. Ja mislim da su novinari sad u toj situaciji da ne da se politički svrstaju, jer još jednom, ovo nije političko svrstavanje. Ovo je civilizacijska dužnost. Da kažeš, čekaj, uništava nam se habitus, uništava nam se okvir života. I time što sam rekao ne, ustajem protiv ovog, neću da pišem laži, neću da puštam u etar da diskreditujem ljude, neću da stavljam mete na čelo kolegama i političarima, da, dobit ćete otkaz. Verovatno, ako radite kao urednik na državnoj televiziji, nećete ostati urednik. Ali niste se rodili sa tim da vam piše ovde urednik. Nema više opravdanja za tako nešto.
I ovo je moj sad, svi, popularno je pričati kako vlast pritiska medije i kako je to strašno. Da, ali neki novinari su ustali protiv toga i oni su postali žrtve režima i režim ih proganja na najgori mogući način. Hajmo solidarno, stanemo svi u svoje kolege i koleginice i tog momenta smo pobedili. Tog momenta smo pobedili. Dakle, umjesto uobičajenog mog napada na, odnosno kritike režima zbog napada na novinara, ja još jednom kažem, jasno je šta su oni. Uradit će sve što mogu i još više od toga. Kao Marfijevom zakonu, sve što može se pokvari, pokvarit će se. U ovom slučaju i ono što ne može da se pokvari, i to će se pokvariti. I to je jasno. Ajde sad da vidimo šta ćemo mi da uradimo tim povodom. Da ostanemo zatvoreni u svoje, da kažem, ja sam napisao svoje izveštaje, to što ga urednik nije prihvatio, nema veze. Ja sam, rekao mi je to da uradim, ja sam to uradio, imam decu, imam kredit, pa imaju drugi ljudi decu, ima i Oliver Ivanović decu. Koliko otvorenih pisama Željka Mitrovića ste dobili? O, pa ne brojim. Ne brojim, moram da priznam da ne brojim. Neobično je to. S jedne strane, ako čovjek to čita i sluša, mora da ga pogađa. Mora negde da vam bude teško. Mora u nekom momentu kad vam prijatelj kaže šta, mislim, Saša, daj, nemoj, vidi šta rade, pa neprijatno je, pa vas nazove roditelj, pa teško vam je. A s druge strane, oni to rade zato što nam je teško. Da smo mi takvi da nam ne smeta, jer njima ne smeta kad mi ovo pričamo, oni to ne bi radili. Ignorisati to, dakle, je nemoguće, a opet, zbog toga što oni to rade, menjati svoj način ponašanja, pa oni to upravo hoće. Zbog toga znam da piše čovjek s vremena na vreme, znam i zašto piše, jasno mi je šta čuva, jasno mi je šta štiti, jasno mi je da se opredelio za to. Sasvim sam siguran, i to je jedna od stvari koje mogu da garantujem ispred Pokreta slobodnih građana, da neće biti preleta te vrste kada preuzmemo odgovornost. Neće. Dakle, ni Željko Mitrović, ni slični, neće to više raditi u naše ime protiv nekog drugog. Nikad. To nećemo dozvoliti. I na kraju, hoće li mart 2018. biti jedan od pozitivnih martova u istoriji Srbije, s obzirom da su mnogi do sada ti meseci bili više nego tragični za Srbiju? Mart 2018. Ja verujem da ćemo ovu šansu da iskoristimo. Dakle, imamo šansu, imamo sjajnu šansu. Duda Ivković, koji se nije distancirao od Pokreta, to je jedna od dezinformacije koje su širili, upravo to kaže, ljudi, imamo sjajnu šansu. I na nama je da li ćemo da iskoristimo. Ja verujem da hoćemo. Pogledamo oko sebe, duboko u sebi, čak i oni koji glasaju za SNS sada su svesni da je to ozbiljna greška i zabluda. I mislim da smo dužni sebi da iskoristimo tu šansu. Gospodine Jankoviću, hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vam. Poštovani gledalci, bila je ovo emisija Intervju produkciji Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Thank you.